Povodom osvajanja zlatne medalje na mediteranskom prvenstvu u španskom gradu Toledo, čelnici gradske opštine Mladenovac priredili su prijem za Marka Antića, državnog reprezentativca i takmičara karate kluba Mladenovac, koji je osvojio jedinu medalju u pojedinačnoj konkurenciji na ovom izuzetno jakom takmičenju. Antića su dočekali predsednik gradske opštine Mladenovac Vladan Glišić i član veća zadužen za sport Goran Fasović. U ime građana opštine Mladenovac i u ime opštine Mladenovac zahvalio bih se gospodinu Antiću na velikoj borbi, na velikoj medalji. Svi smo ponosni što je naš grad i naša zemlja dobila zlatnu medalju na mediteranskim igrama u španskom gradu Toledu. Naša želja je da stvorimo uslove, to već smo pomenuli nekoliko puta, ali verujte mi, mnogo toga radimo što se i ne vidi, a to je da stvorimo uslove da nagradimo vrhunske sportiste za njihov rad, jer su oni, da bi ostvarili ovakve rezultate, bukvalno posvetili svoj život i svoju mladost, a opet to da bi nama ulepšali, kako da kažem, život i zadovoljstvo sa osvajanjem medalje za svoju zemlju. Još jednom, Marko, zahvaljujem se na tvojoj borbi, na svemu što si uradio, ne samo za naš grad, nego i za našu zemlju. Mali smo grad, a evo nekako ja sam i sinoć pomenuo na opštinskom prvenstvu u plivanju da svake nedelje ili svakog meseca napravimo po jednu sjajnu manifestaciju i nekako svi zajedno, vi u klubu danas, sportisti naši na borilištima, mi sportski radnici, lokalna samouprava, polako ali sigurno sprovodi ono što smo govorili, da Mladenovac postane centar regionalnog razvoja sporta, da pokušamo da popravimo infrastrukturu, da pokušamo da rešimo probleme sportista, objektivne, da bude lakše takmičenje i u sportskom centru, a i da na neki način, ovo što je predsednik rekao, možda rešimo i neki od životnih problema. To će sigurno biti velika satisfakcija za mlade ljude da se bave sportom, za naše Mladenovčane da postoji nada i šansa u našem gradu da ostvare i dobre rezultate i da se oduže društvenoj zajednici, da ne moraju da odlaze preko granica naše zemlje. To je za nas velika čast, veliki ponos i ja sam siguran da ćete i vi u klubu i Marko sutra ostaviti veliki trag ne samo u mladenovačkom sportu, već i u srpskom, evo, evropskom i svetskom. Nadamo se svi zajedno, nekada je to bilo onako samo želja, još uvek je do duše samo želja da dođe olimpijska medalja u naš grad, a po onome što govore rezultati iz prethodnog perioda, vi ste možda jedni od favorita za tako nešto da omogući. Ne kažem da nije isključeno i u drugim sportovima, ali po dosadašnjim rezultatima i po ovome što sada dobijamo, a evo vidim da ste dobili mač, pa ću ja da kažem da smo dobili ili još jednog samuraja, ili da kažem da smo sad pravi samuraji, kad već kažu da je to sinonim za karate klub. Još jednom, sve čestitke, Marko, pre svega tebi, tvom klubu, trenerima, porodici koja je sigurno podnela najveći teret svega ovoga, a mi ćemo kao lokalna samouprava samo da se potrudimo da tebi bude lakše, da u narednom periodu, eto, možda dođemo i do te najvećeg odličija i najvećeg sna svih sportista, to je olimpijske medalje. Pre svega želeo bih da vas pozdravim sve i da vam se zahvalim na prijemu. Čast mi je i zadovoljstvo što se danas nalazim ovde. Što se tiče mog nastupa, ja sam na mediteranskom prvenstvu nastupao u kategoriji do 60 kg za seniore. Put medalje je bio jako težak, imao sam četiri jaka meča. U prvom kolu sam se sastao sa reprezentativcem iz Italije, inače prošlogodišnji prvak Evrope i osvajač drugog mesta na evropskim igrama u Baku. Nakon nerešenog rezultata 1-1 sam na odluku sudije uspeo da ga dobijem 4-1. U drugom kolu sam se sastao sa nezgodnim Egipćanjem, gde sam uspeo da ga dobijem 2-0. U trećem kolu sam se sastao sa ovogodišnjim prvakom Evrope, Špancem, gde sam uspeo da ga dobijem 2-1.
I u finalu sam takođe sa domaćinom Španac, gde sam uspeo da ga dobijem 3-0. Tako sam uspeo da osvojim tu zlatnu medalju. Mogu da kažem da sam zadovoljan sadašnjom formom i želeo bih da se zahvalim trenerima sa kojima sam trenirao naporno i drago mi je da se ovo isplatilo i da sav trud i rad isplatio, naravno, i zbog mene i zbog njih. Takođe, na prijemu su govorili i njegovi treneri Slađana Stojković, Aleksandar Anisavljević, Dragoslav Stojković i Nikola Protić. Karate klub Mladenovac je na mediteranskom šampionatu imao dva predstavnika, Marka Antića, koji je jedini za reprezentaciju Srbije osvojio medalju, znači to je bila jedina medalja, i to zlatna, i Jelena Milivojčević u kategoriji minus 50 kg. Oni su tamo otišli kao osvajači medalja sa evropskog prvenstva koje su osvojili maja meseca u Montpellieru. I izuzetno mi je drago što je Marko uspeo da pobedi protivnike od kojih je do sada gubio, i to po dva puta. To su renomirani protivnici iz Italije, Španije, i stvarno na mediteranskom šampionatu se okuplja krem karatea. To su Italija, Francuska, Španija, Turska, to su sve vele sile u karateu i na svetskom nivou. Ovo je zaista jedan od najjačih turnira na kojima možete nastupiti kada je karate u pitanju, i ovo je zaista bila fantastična provera pred Linz, gde će se održati svetsko prvenstvo, koje je naravno za nas najvažnije takmičenje, obzirom da se u karateu svetske prvenstva održavaju jednom u dve godine, tako da je naredno tek u oktobru 2018. i onda možete da zamislite koliki to značaj ima za nas. Naravno, Marko i Jelena svakako sa ovim evropskim medaljama, i evo Marko, ova medalja sa mediteranskog nam daju, eto, samopouzdanje da nastavimo dalje da radimo sa njima. I ja moram da kažem da to što oni rade možda izgleda lako ovako sa strane, ali verujte, oni vežbaju tri puta dnevno, uz ovo što je Slađa rekla, skidanje kilaže, uz rigorozne dijete, uz vrlo težak i mukotrpan rad i još teži oporavak. Zaista jako je teško, pogotovo kada se jedno veliko takmičenje približi, treba izdržati, treba ostati zdrav, treba ispratiti ishranom sav taj napor, opet održati kilažu, i verujte, kada kažem da ovo što je Marko uradio je zaista pravi podvig, obzirom da njegova kilaža, prirodna kilaža je jedno 3 kg više nego što to dozvoljava njegova kategorija, onda možete da zamislite koliko je to teško, a pogotovo kada vidite da on baš i nema puno rezervi, odakle možete kilograme da uštedi. Koliko je teško na mediteranskom šampionatu osvojiti medalju, to govori da je i Slađana, pored vrhunske svoje karijere, osvojila srebrnu medalju u svojoj, da kažem, karijeri, i vrlo retko naši karatisti osvajaju pogotovo zlatnu medalju. Ovo govori da Marko, a naravno i mi s Markom kvalitetno radimo, i to nam je, da kažem, dodatni stimulans da izdržimo pre svega do Linca, a od Linca do 2020. svakako pre svega uz podršku lokalne samouprave. Mislim da da će ono što Predrag Đuđević nije uspeo, nažalost povredio se, iako je ostvario, da kažem, svojim rezultatima da bude naš prvi olimpijac, da će to Marko, a možda i Jelena, da će Bog 2020. u Tokiju da pre svega predstavljaju našu zajednicu tamo, jer mislim da je najveći rezultat ostvariti učešće. A sada sam sport će odlučiti, naravno i oni pre svega. I samo bih istakao za kraj da je meni neka satisfakcija da je Marko idol kao Novak Đoković našim karatistima, mladim, koji idu njegovim stopama, a nadam se i svim mladim sportistima grada da imaju da se ugledaju na jednog ovako finog momka, jednog velikog šampiona, i mi ćemo nastaviti tim ispravnim putem, putem sporta, putem sportskog uspeha, i nadam se da ćemo se videti, ako da Bog, posle Linca, prve nedelje novembra, u istoj ovakvoj atmosferi, sa isto ovako sjajnom medaljom. Antića već u narednom periodu čekaju novi izazovi. To je pre svega svetsko prvenstvo u Lincu, a očekuje ga i Premier Liga u Hamburgu.